uputstva dobijaju. Spremaju se razne taktike i vidjet ćemo ko će biti bolji. Ekipa policije, ekipa basketaša. Koliko vidimo, ovdje će biti samo pitanje tehnika, nema teških igrača. Evo, dosta je napeto u publiku. Ima još dva pokušaja momci. Ovo je samo prvo poluvreme, još jedan, pardon, ovo je prvo poluvreme. Na dve pobede se dobija pobednik u ovoj disciplini. Tako da je ovo bilo samo prvo poluvreme.